Dakle, ja volim one utepane jabuke. Znači, kad kupujem jabuke, kupim da ima male, da ima velike i onda znam da nisu toliko prskane. Jabuku ću da narendam, naravno skoru. Samo malo da obradimo. Organska je cvekla, ne ljuštimo je. Sve što nam treba od gvožđa sadrži koprive. Ja sam potopio seme od koprive u malo vode i sad ću da ga dodam ovoj smeši od jabuke i od cvekle. Znači seme od pickavice, neću vam ponavljam koga interesuje, može si pročita. Tu je peršun. Sada ćemo lepo sve ovo da promešamo. Varijanta A i varijanta B. Ulje od golice, malo soli, sirće od višnje, malo rukola, slučajno se našla ovde, znači kakao, lešnjak, malo cimeta, malo meda, evo ga med. Dakle, A ili B, doručak ili večera.